Molim. Dobar dan. Dobar dan. Milivoj Lulek pri telefonu, gospodin. Inače, ja sam vam student defektologije, ovaj smjer logopedija, znate za to. I sad imam jedan ispit gdje moram kao ovaj razne dijalekte, znači kako bi ja mogao kao rođeni Zagrepčanin vas naučiti da malo govorite u nekakvom slengu, ajmo reći zagrebačkom, vas kao Splićana. Ajde da vas čujem, kako bi rekli, sorry, kimiš kunu? Sir, kako si? Sorry, kimiš kunu? Čekajte samo. Vidite da mi nije, ne ide mi, znači. Znači, morate kao nekoga nažicat, znate što znači žicat? Kako se na nekome ogrebace u nas kaže? Da, ogrebat kunu da ti da. I onda mu ako dođete kaže, sorry, kimiš kunu? Ajde, kimiš kunu? Kako? Kimiš kunu kunu. Ne, čekajte. Sorry, kaj imaš kunu? Kaj imaš kunu? Ali morate razumjeti s tim akcentom govoriti. Ono, sorry, kaj imaš kunu? Kaj imaš kunu? Ne, kunu. Kaj imaš kunu? Kunu. Sorry, kaj imaš kunu? Sorry, kaj imaš kunu? Ne koju, kaj ima? Čekajte. Sorry, kaj kunu? Ne, kaj kunu. Nego kaj imaš kunu, znači, sorry, kaj imaš kunu? Sorry, kaj imaš kunu? A to je dijalekt, je? Da, na dijalektu. Ajmo čekati, ajmo još jedan put. Sorry, kreš kunu. Da još čujem. Sorry, kreš kunu. Ne mogu, treba mi telefon drugi. Oprostite.